Pozdrav svima, u ovom klipu ću da menjam kabel na ovoj mojoj lemalici štatnoj, pošto mnogo mi je teško da radim s njom, zato što ima veoma krut kabel, vidite, stavili kabel kao da je grejalica ili treba peći, a ne lemalica, nema potrebe da ima ovakav kabel. Vidimo kako se otvara, znači, ima dva šrafića ovdje. Što sređujem sad radionicu, pa ono dok ne bude ono gotovo skroz, ponekad ću nešto sitno da radim, pa makar lemalica da mi bude ok. I ima još negde šrafić. Obično se ovako ispod nalepnice krije šrafić na skoro svakom uređaju, neće izaći na vezu. I ima još negdje, evo. Moram definitivno bar stolicu da ubacim, ne može ovako da se radi. I vidimo šta imamo ovdje. Treba skinuti sad ovaj termobuđer, da li se vadi grejač napolje, a? Nešto ga koči. Eto, bolje da ga ne vadi. Ništa, preseći ću ove žice ovdje pa ću da nalemim. Samo da nađem sečice. Zemlje, nemam ovdje zemlju, a? Na ovom kablu nemam zemlju. Nećemo ni da je stavimo, mada bi valjalo. Da pogledam da li imam neki proživni kabel. Nema, nažalost. Nema vezanca ništa. Stavit ću ovako. I ovaj kabel nam ostaje za neki drugi uređaj. Većina ljudi što pravi grešku kod neizmeničnih uređaja, što kad povezuje misli da ima, da uređaj posjeduje minus i plus. To jest misli da je ova žica plus, a ova minus. To nije tačno. Neizmenični uređaji ne posjeduju minus i plus, to je samo kod jednosmernih uređaja i kod jednosmerne struje. Ovo se malo više blankira, nema veze. Imam i blankirice, imam i sve, samo je sad sve u haosu. I, evo ga. Ovaj sam kabel ja već blankirao. Wow, vezao sam kontre, da li će mu biti struja. Mislim, to nismo još sigurni, pošto uzemljenje nemam, a inače nisam ni povukao uzemljenje ovdje još. Moram da nabavim jednu pocinkovanu šipku da zakucam tu pored radionice pa da izvučem, čekaj samo da nađem drugu lemalicu. Evo je mašina nad mašinama, ovo je sila.
šta je ta lemilica sve prošla. Postavili smo pastina, bacimo malo kalaja. Vidite, lem mora ovako da se sija. Nema ni izolir traku sad, stavit ćemo ovo. Parola snađi se. Samo mora da je stavimo što većem sloju, da ne probije pa da ne napravi kratak spoj. Ne znam da li se vidi dobro, moram da napravim stativ jedan ili da nabavim, ali teško da ću da nabavim. Ovo žicom treba pustim duže, to ćemo ovako da sredimo. Isti princip, pasta, uvek radite s pastom od ima nekih delova, nema ni pokušavati da lemite bez paste, čak i onaj dobar kali neće da nalegne kako treba. Vidi kako sija. Sad vraćam sve na mjesto. Vidi, kao da znali da ću menjam kabel, kako ležište napravili. Top. A to ću da vidim tek kad je zatvaram. Ovdje da bi se ne bi izvlačilo ovo, tu ću da stavim ovu plastikicu. Nije plastikica, neka nalepkica nešto, malo da je prekrojim. Nisam trebao da je odlepim. Njih ću sad ovako. I ovo nema sile da izađe. Sve to upakujem lepo. Znači najgore, ako nemate uslova za rad, nemojte onda ništa ni da radite. To znam po sebi, znači ja godinama mučim muku oko uslova. Ali mučim se, trudim se i uspijem na kraju. Ali teško. Sad vidimo šta smeta. Taj zvuk se čeka. Škljocne. Kad nešto škljocne znači da je leglo na svoje mjesto. Ovu lemilicu sam kupio na buvljaku za nekih 8 eura i dobro radi posao. Profesionalno neku ću tek da naručim nekom boljom prilikom. I to je to. Evo, kao nema gdje. Sada je problem.
Ako ne zatim struje, svedoci ste s nama, ne znam, nema ko da objavi posle. Za sad nije puklo ništa. Čekamo da se zagreje. I ovaj kalej mi traje godinama, znači mnogo dobar kalej, ne znam ni odakle. Da bi mogo da vam pokažem za to vreme dok se lemovica greje. Nema ništa zanimljivo pri ruci. Da, konačno se evo našli sam ovo. Ovo ću da ugradim u laboratorijski ispravljač. Ali prvo moram da ga popravim, pošto imao sam neki kratak spoj i jednostavno je prestao da radi. To sumnjam na osigurač iznutra, on ima mali osigurač SMD sa oznakom F ili 0. To ću da vidim kad ga rasturim, ali izuzetno dobro stvar, znači možete da vidite da li baterija radi, da li uređaj radi, da li vuče struju, či izbacivam ovdje koliko vuče. Ovaj je do 10 ampera i veoma je precizan napon, možda je pola volta odstupa od unimera. Vidimo da li se lemovica greje. Evo, nisam stavio zemlju, ali ne udara. I greje se ovaj. Samo dok još malo, njoj je potrebno malo više vremena, ali kad se zagreje, posle radi posao opasno. Sad će ona, i ovaj vrh je bakrni, moram da ga obrađujem često. I moram da stavim onu žicu za sudove, malo parče ovdje, da bi ga čistio redovno ovako, ovo prelucite. I onaj sunđer što ide za njih. I moram da ga obradim lepo, znači vodenom šmirglom da sija. Ovo mi je za neke finije radove kad radim, a za telefone ću da kupim posebno. Ovo je počelo. Verovatno Bakuovo, one su sad dobre, vidite. I to je to u ovom klipu. Vidimo se, komentarišite, subscribeujte se ko nije, lajkujte i pozdrav.